Ta glavni će ni crknu. Ne da ne zove ovo puan taj, ovaj ace mu sve. Ok, no. Ne zeba, najniše. Ova i tak, čim ja smo gledali ovoga čaku, jedan tako prilijem ovaj headshot on tako brez veze. Koji šipta, cigan. Ja, što je to? Ja, što je to? Evo, le. Ja, evo, to se baš hekli, to će želi. To je kao da ga ne možeš, da ga ne možeš reporta se mi zida. Ja, kroz sakačko si i mjesta mi nito on vrže. Ja, boj, jesam ga liči s tobom protiv Ksane. Ja. I tak, boj, to sve vidiš na Overwatchu. Na, vidiš, nego to ne vidiš. Ja, zato vas da je rekordi. Di... Osnevaš. Di snem. Ja, veda. Ja, zegle. Zadi, brede. Zapotamo je. Gdje sam bio grnanje? Skupljimo se, pomnim ga zmagu da tu rundu. Nebom će cheater shop. Ja tek ste vidi da mi paka header, ja prilim. Va, to je tako vidi. Čisnetri. Ej, vidi,